Ako želite da naučite kako se piše dobar triler, onda čitajte Đorđa Bajića. Stoji u jednoj kritici knjige Smrt u ružičastom, koja je nedavno izašla u Laguninom izdanju. Pa bih Đorđe prvo pitala kako si došao do savršenog recepta za pisanje trilera, a onda i do romana Smrt u ružičastom? Dobro, radimo još na tom savršenom receptu. Još uvek je to, da kažem, jedan proces. Mislim, ja zaista, otkako znam za sebe, čitam kriminalističke romane i trilere i nekako sam ušao u tu tematiku. Prvo kao čitalac i onda kada sam odlučio da se okušam i kao pisac. Zapravo već 10 godina ja objavljujem kriminalističke romane, s tim da mi je ovo prvi za Lagunu. Sad, mislim da sam dosta negde i sazreo i naučio dosta toga. Kada bi se pronašao taj recept, kad bi on postojao, znači svi bi znali da napišu dobar kriminalistički roman, tako da, nažalost ili na sreću, ajde tako da kažem, recept ne postoji, ali možemo da se trudimo, možemo da damo svoj maksimum i prosto da moja neka vodilja je da ponudim čitaocima nešto što neće očekivati. Eto, sve to je jako teško. Posle hiljada i hiljada kriminalističkih romana, kriminalističkih filmova, trilera, znači to je toliko popularno, toliko opšte poznato, znači ponuditi to nešto što je bar malo zavarirano drugačije. Eto, to mi je neka želja i tu je ona moja prednost jedna, da kažem, to je što su romani smešteni u Beograd, smešteni u Srbiju, kažem prednost pre svega kada govorimo o ovom našem čitalaštvu, jel tako? Verujem da će ljudima biti zanimljivo da čitaju trilere čija je radnja smeštena na ovo naše tlo u gradove koje poznaju. A otkud ideja baš za ubistvo lepotice sa Dedinja? Pa dobro, krenula sam od Barbike zapravo, to mi je bila ta neka početna ideja o tome koliko je Barbika nekada bila popularna, pa i danas, mada možda ne baš u tom obimu, ali u vreme kada je moja junakinja Ivana Ružić odrastala, Barbika je bila ono kao, da kažem, prosto svaka devojčica, pa i poneki dečak su želeli da imaju tu magičnu lutku koja je predstavljala taj neki ideal. Mislim, Barbika je, njena anatomija je potpuno pogrešna, znači ne postoji ljudsko biće koje izgleda kao što izgleda Barbika, da ima tako duge noge, tako velike oči, tako uzak strug. To je neki ideal kome mnogi žene teže, ali zapravo on je nedostižan negde. I onda imamo i operacije, imamo i Photoshop, imamo i hiljade, Photoshop je što najmanji problem, ali imamo razne te neke pokušaje da se taj ideal dostigne, sve uz neku, ja mislim, nameru i neku želju da, eto, ako dostignemo taj vizualni identitet i dostignemo taj vizualni ideal, zapravo naš život će postati srećen, postaće život iz bajke, kao što je Barbikin. Ali to tako ne funkcioniše zapravo i između ostalog ovaj roman je o tome. Ovaj slučaj rešava inspektor Liman, koji nije nepoznat lik u našoj književnosti, zato što si ti već radio i pisao si romane u kome se pojavljuje Nikola Liman. Ovaj inspektor je nekako vrlo slojevit lik. Dakle, on je najbolji inspektor koga Srbija ima, možda i region, kako kaže njegov nadređeni, ali on ima gomilu problema i problema u braku i problema sa alkoholom. Kako je nastao lik Nikole Limana i kako si mu dao sve te karakteristike? Da, pa Nikola Liman se pojavio kao epizodni lik zapravo, važan epizodni lik, ali ipak ne glavni lik, u romanu Žuta kabanica 2013. godine. I mislim, to je bio plan, taj inicijalni, da se on pojavi u tom romanu i to je bilo to. A meni se lik jako dopao. Nekako već dok sam pisao Žutu kabanicu, nekako se izborio za više mesta u tom romanu. Čak je negde, da kažem, i postao možda jedan od glavnih likova u toj drugoj polovini romana. I nakon toga 2 godine kasnije u romanu Jedno đubre manje dao sam ono centralno mesto zapravo u toj misteriji, toj priči. Dopao mi se taj lik, jednostavno vidio sam tu neki potencijal u njemu i eto, dopala mi se ta moja kreacija, ono što sam napravio. Sad, Smrt u ružičastom predstavlja, to je jako bitno napomenuti, zapravo jedan korak unazad. U kom smislu? Dobro, i unazad i unapred, ajde sad da objasnim. Unazad u smislu da je hronološki ovo zapravo prvi roman i jednostavno uopšte nije potrebno da čitate Žutu kabanicu, Jedno đubre manje da bi čitali Smrt u ružičastom. Naprotiv, čak je poželjno da Smrt u ružičastom bude prvi roman koji ćete pročitati, zato što sam se onda vratio i predstavio taj lik na način na koji sam mislio da je adekvatno i da treba. Znači, dao sam mu tu neku, ja se nadam, a mnogi kažu,
tu neku slojevitost, udahnuo sam u život, možda i više nego u ovim drugim romanima. Tako da je zapravo Smrt u ružičastom jako dobra početna tačka za upoznavanje s ovim likom. A naravno, život jednog čoveka nije samo karijera, pa i kad pričamo o detektivima i inspektorima, tako da to je malo ta skandinavska škola gde imamo i te privatne živote zapravo glavnih junaka koji istražuju ubistva i zločine, bilo da su privatni detektivi, ali najčešće su inspektori, najčešće su policajci. Tako da sam ja i svom Nikoli dao malo problema u braku i malo više zapravo i ima tu svega. Znači, zaista sam se trudio onako da ga želim da se dopadne ljudima, ali prosto ne želim da predstavim neki lik koji je kao savršen, koji je kao neki ideal, jer zapravo ideali ne postoje. Ono što je zanimljivo u ovom romanu i što je meni nekako bilo i karakteristično jeste to što i sporedni likovi nisu jednodimenzionalni, odnosno i oni imaju neke svoje priče i zašto je to nešto što oni rade i odnosno sve te njihove, sve što rade i što ne rade nekako ima svoje zašto. A zašto je zapravo dobro za thriller da su svi likovi jednako dobro profilisani, oslikani i da li to možda onda umanjuje vrednost same radnje, odnosno kako napraviti taj balans da i radnja i likovi budu podjednako zanimljivi? Da, moja neka vodilja i moj neki stav o celoj toj priči jeste da bez dobrih likova zapravo nema ni dobrog trilera. Znači, thriller može se da one tehničke strane, kada pričamo o misteriji, da bude savršen. Ali ako vama nije stalo šta se sa tim likovima dešava, mislim, onda je to onako, vi to čitate ili ako je film posmatrate samo, divite se nekim aspektima, kako je to inteligentno nešto zamišljeno i napravljeno, ali u suštini emotivno se ne ugrađujete u tu priču. Sad, moja zaista želja je bila da zapravo čitaoci se vežu negde za te likove, da ih otkriju, da jednostavno i ti epizodni likovi imaju tu svoju prošlost, imaju svoju dubinu, imaju to po neko iznenađenje, imaju svoje probleme, imaju svoje vrline i mane i to je između ostalog isto jedan od mojih ciljeva i vodilja, da nema crno-bele podele, znači niko nije potpuno beo ili niko nije potpuno crn, znači imamo razne nijanse sive i razne neke tu prelazne varijante. Tako da čak i ovi negativni, ajde uslovno rečeno, likovi imaju neke svoje kvalitete, u većoj ili manjoj meri. Neki u manjoj do duša, ali jednostavno nisam želela da pravim karikature. Znači, trudio sam se da udahnem život likovima što je god moguće, pa čak i kad pričam o tim nekim epizodnim likovima. Mislim, ja u romanu imam, boga mi, 20 do 30 likova koji imaju, onako da kažem, neku veću funkciju tu, značajniji su, 20 sigurno, znači 21 zapravo ako gledam ovu moju listu na početku romana koju sam stavio, upravo sa namerom da olakšam zapravo čitaocima praćenje radnje, a to je nešto što sam od Agate Kristi preuzeo i jako mi se bilo dopalo. Znači, ona je na početku nekih svojih romana zapravo stavljala te spiskove likova i to je meni onda kasnije dok sam čitao olakšavalo. Znači, malo pogledaš, podsjetiš se ko je ko i tako. Na onim prvim nekim stranicama kasnije bi trebalo to svako već da zna, jel? Tako da, nije lako, ali ja mislim da je to jako korisno, da ti likovi zažive i da budu, da imaju to nešto svoje, nešto specifično. Zapravo onda oni ti koji daju dinamičnost i radnji, odnosno kako se ona postiže, da li upravo dobrim likovima? Naravno, kombinacija zapleta i likova koji imaju svoju funkciju, znači oni jesu funkcije, ali imaju tu neku, ja se nadam, životnost u okviru tog svog postojanja na ovih 360-70 stranica. Veliku pažnju si posvetio i ženskim likovima, što nije baš toliko često u književnosti danas, iako se toliko govori i o svim tim pokretima i borbama za ženska prava i za ravnopravnost. Kako ti vidiš te muško-ženske odnose danas i kako su oni inkorporirani u tvoj roman? Da, jako volim žene, dobro se sa njima slažem, razumem ih negde, jeli, nadam se bar i jednostavno, iskreno rečeno, često su mi ženski likovi čak i zanimljiviji od muških i to se negdje vidi u romanu, ima zaista dosta ženskih likova, ali mi ako pogledamo, zapravo to je negde ravnopravna podela, 50-50, kao što je u suštini i u stvarnom svetu. Primetio sam to ja, primetila si to ti, većina čitalaca, u romanima je uglavnom ima mnogo
mnogo više muških likova nego ženskih. Znači, bude 1, 2 ženska lika, 3, to je otprilike to, ono sve drugo nešto vrlo, vrlo sitno. Znači, te razmere 70, 30, čak i u nekim slučajevima i veće u korist muškaraca. Tako da prosto hteo sam to da promenim i da učinim moj roman i zanimljivijim i raznovrsnim, jer sa ženama je uvek zanimljivije i lepše. Priča je sasvim savremena i može se reći da je priča koju živimo. To je sprega politike, kriminala, tabloidi, novinari koji pišu, odnosno ne pišu po naredbi i diktatu, podmićeni političari, korumpirani policajci, sumnjivi biznismeni. Koliko je preplitanje književnosti i stvarnosti zapravo dobro za roman? I da li je negde neophodno? Pa dobro, za thriller, za kriminalistički roman mislim da jeste, ako pišem savremeni thriller, a pišem, tako da moja ideja zaista nije bila da sad je uzmem pa da kopiram nešto iz stvarnosti, nije mi to bila želja, niti mislim da ja to nisam želao da radim. To je možda za neki true crime roman sasvim u redu, ali ovo je pre svega jedna thriller fantazija negde, ali koja definitivno ima elemente stvarnosti. Znači, to je ovaj naš Beograd u jednom ogledalu, ali mi taj Beograd prepoznajemo. Ja sam prilagođavao i Beograd i likove i radnju tim nekim svojim željama, imajući u vidu da pišem kriminalistički roman. To sam malo modifikovao, nešto malo naglasio, nešto umanjio, ali to jesu ti neki elementi stvarnosti koji su samo prekombinovani negde da bi ovaj roman bio dovoljno uzbudljiv, zanimljiv i da bi pripadao kriminalističkom i thriller žanru. Svako će, kad završi sa čitanjem knjige, ovde naći neku svoju poruku, a šta je bila tvoja kada si pisao? Pa iskreno rečeno, ja zaista volim da čitaoci to, da sami dođu do zaključka, znači šta ovaj roman, šta on za njih predstavlja. Moja neka poruka, ajde u načelu jeste, mislim i moja životna, a i čini mi se da se to i u romanu vidi provejava, da svako mora da u sebi pronađete neki balans između svojih želja i mogućnosti. Znači, poneki put je pogrešno previše želeti. Znači, pazi šta želiš, može da se ostvari. Tako da, znači, napraviti taj neki balans, ne preterivati, ići mudro, 3 put meriti, jednom seći, kroz život, koliko je to moguće. Naravno, nije to uvek moguće u životu, to mi je jasno, ali, znači, pokušati tako. Neki moji likovi nisu poslušali taj savet, pa zato imam ovaj roman. Hvala, Đorđe, mnogo.